Izveštavanje o osetljivim temama i u vanrednim situacijama. O tome su i u Pirotu govorili članovi društva novinara Niša. Poručuju pri informisanju građana u eri digitalnih tehnologija etika preklika. I to što mi radimo ipak ostaje nekim drugim generacijama, posebno zato što sada svi rade online i više to nije emitovalo se, čuli smo, pročitali negde, sve to sada ostaje na internetu i mora mnogo da se vodi računa, treba ipak zadržati tu novinarsku etiku. Koliko god da nas ovaj 21. vek tera da pravimo skandalozno, strašno, nećete verovati, ipak mora da se vodi računa o tome šta stoji u nastavku tekst. Prvo moramo da budemo ljudi i da računamo šta će se desiti jednog dana kad neko klikne, ukuca svoje ime, šta će da pročita. Njihova deca za 20 godina, 30, na nama je velika odgovornost. Čini mi se da nekad nismo ni svesni šta nam je doneo ovaj 21. vek. Sa kolegama, posebno mladima koji počinju da se bave novinarstvom, u gradovima jugoistočne Srbije razgovaraju o izveštavanju o žrtvama nasilja i zaštiti njihovog identiteta, porodičnom nasilju, ali i izveštavanju o osobama sa invaliditetom. Vrlo često se ili o njima govori samo kada se desi neki negativni, neki loš događaj ili se o njima priča sa sažaljenjem, kao oni su ipak osobe sa invaliditetom. Radimo na tome, edukujemo naše kolege da se prilikom izveštavanja osobama sa invaliditetom prema njima odnose na adekvatan način kao sebi ravnima. Radionice koje organizuju deo su projekta Novinari u praksi koji je podržalo Ministarstvo kulture i informisanja.